Ajde, Cijanović, može li biti ovdje, ajde brez! Ajde, zeleni! Ajde, štiri! Ajde, pištoj, ajde, brzi se od njih! Ajde, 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 Šta radiš ti treneru, šta ne ideš ti kramera bre, jeli bre? Halo treneru bre! Šta ne ideš ti kramera bre? Daj, pusti je, evo je! Ajde igrajte bre! Ajde do kraja bre, do kraja! Ajmo, ide lopta, ide lopta! Ja! A ti normalan, bre! A ne ide ga, bre! Ti normalan, bre, trojka! Malo pre je dodo isto i sad opet. Lijepo, daj lopta, čeko! Ipe prvo lopta, bre! Aj sad, aj sad! Pa promenuli dresove i ovo opet greš. Šut, šut! Ja ću kureć. Bravo! Ajmo trojka, ajde, ne bojte. Malo pogleda, ide, slobodno. Ajde, grado, malo življe. Izađi, izađi, izađi! Okej, ajde, pitojke. Ovo je tako. Ovo je tako. Mirajme! Ispucaj golmane! Pođi, pajče! Iđi, pjeta, iđi! Luka! Luka jebem je, Luka! Leđa mala! Pusti lopku nazad! Al, bega, Luka jebem je! Luka, bega, ne slušate, Luka! Dobro, bravo! Igra bale, jedan na jedan, igra bale! Moj trener, koga ti neka igra, jedan ti vaše svoju! Kontrolni, tako sam bolje! Digne pitve! Bravo, ajde! Bravo, Niko beže od igrača, igra je preko loptu, veze nemaju bre. Sada nisu nikad vidi fudbal, jeben ti Boga Božje. Nije dvojica pored lopte i prolazi lopta ovdje. Pa može, prodaj barabe, igra je tekla dinolika. A i ovo imati tučan kišobranom, sad posvrtan se skućiti glavu polupati. Nismo još nijednu šamu. Morate da. Da, još ti najbolji. Ode u 17. A šta je sve ste 17?
Treneru, šta rade ovi, jeli bre? Ajmo, ploji, jedan
ti lepo ujebe. Pa bit će 90. Dodaju se na metar i skuge loptu. Ispucaj mi! Evo, jebe me golmane. Ido! Evo! Evo ga! Ajde, ajde, ajde! Daj mu jednu! Ti u šest tajku! Idi na prvu, jedan reko, bre! Evo gola, evo ga! Evo ga, vidi, evo ga! Evo ga! Bravo! Bravo! Kakva loca na svoje pune! Ej, na moje polo. A, pička je mati. Ajde! Dajmo loptu, bre! Evo, evo, bače. Sidi dal gore! Opet dal isto! A šta su se poplašili, ne znaju Bog? Ne znaju ljudi. Evo ga, evo ga. Bravo, žive! Izađi! Bravo, Stavko! Izađi, izađi! Bravo, spore! Svi stanu u 16, niko ne čeka i pijenu. Čuvaj igra! Čuvaj igra! Dale, sad obrži, dobro! Controlling Ja se
sebe ćemo podijeliti. Ko je promene? Pa nek mete koga bilo u kuću, ma sam tajnik izađe. A taj se postaće s toga, viš da veze nema čovjek jebote. Baš je loš danas. Bravo, idite! Kuranje, kuranje, ruke. Šuća loptu bez veze, ni dribla neko loštu, ne pljuo. Ovo je se igra. O nemoj njega menjati najbolji, ej! Na, ostavi ovoga izveo 16. Hvala bre, ti normala bre! Evo tebe i tvoje vođenje ekipe. Po šetajske si je najbolji, evo se! 17, prizvam po pare taj trener. Ajde, osmica, vidi se da je umoran. Šta je, valje iz njega? Ne valja, ali taj posebno ne valja je. Ovo je kada ga pa probio. Ajde, gura! Samo gura, ne da nita. Pravo je ovo, pravo je ovo. Sad će ga menja, duži se. Sad je gotovo. Pa dobro, od moguće 16 doneli se 7 bodova sa strane. Nije loše. Aj, aj, aj! Šut, šut! Bravo mi! Danger!
rešio, treba jače šutirati. Dobro, dobro. A jače je slabo šutirao. Ti ne daš gol. Da, on je u kontra uga šutirao u redu je, a slabo. Ne vredi, kad on video gol, još dok nije dodirnula mrežu. Daj mu, daj mu! Kad se spoje samo jedno. Nisi vjero. Bože mili, Bože, šta nisu da mi dola. Zađi, stavi, zađi! Zađi, da, oni sad nas obilaze. Znači, oni imate 22 boda, mi 21. Vidi ovo kako je. Ime se da se pijem gore, mi padamo dole. Ovi se ima 22, a mi 21. Sad, sad dobro. Sad tu dobro, kad se pobe... Pa da mu ispadu. Vidi ovo, vidi ovo. On stoji i čeka loptu, pa na loptu se ide. Dobro nije izostavio na ogradi. Ajde, ustoj! Imaj, ajde, ustoj! Vidi ga se vratite! Ajde, gale, ajde, gale! Ajde, ustoj! Ajde, karton, zato što se sve ubi, da bre, ajde! To sudije, daj karton, bre, za foliranje. Ko, bože, mi? Partije, jeboj, ti ubi! Tom, teke, tom, tako. A uđi u njega je te vrati te. Ono ta. Sađi nja. Vidi ova ga okreće pičku mlađe. Pa da mu je uzda pičku mu materina. A on zna pre, gde možda mu uzme. Sađi je. Uđe. E! Vrom, troj, ili. Nije bađa kako treba ispala u loto, ne? E, Pidro, ovdje će biti, ovdje će biti i bod, a? Daće mu ga, tako. Moram daći jedan. Jau, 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 jau! Ja! Polno ta! Ura! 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 A ja! Ura! Danger! Bravo! Kampo! Ovo je slab, ovo je slab. Ajde, da se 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 da
hoću da... A, ja, to. A ti kažem da ovaj nešto da ću to. Gdje će sad u pičku, mat? Bravo, bre!
pitaš čovječe u ovo se? Tega mećam. Da ne jesam, pitaj ga. Vidiš u Pepi! Zemlje, bravo! Kaspar, Kaspar! Pa, njajde! Ome, bre, ome, sam si čovječ! Iza leća, jedem. Nikolića, sam je! Sam! Tako je, bravo! Pa, njajde! Ajmo polako, cer. Čekaj, Mišo, nismo još pobedili, čekaj. Čekaj da pobedi. Po kurvom posle pičko, možda i pre. Ne, rekao si pobedit ćemo, nemoj sad. Ja nisam rekao. Ne, rekao si malo pre pobedit. Treba njih, nemoći. Konfirm ste taj. Ivana mogla da napući. Ajde, pa jo! Jedna. Ova su boćali za danas. Čirko mogla da napusti vidi. A, ne piti, tam na pustanje. Kogo je Beljno? Za to deset? Ajde, ustaj! Promošenu šansu. Da li ga nakurac, brej? Stači, ima rezultat, baš da brige, možda da će to. Ej, odreći. Ili da je jebe sad to. Pa ne možeš ti to izvesti, bre, ti si to tvoj. Nikola, idi s meni je tamo. Prazno čale! Ni Turke! Vidio, vidio, vidio. Čisto, vidio, vidio. Da. Kako je sad nešto? Ne, pojedi. Veđim s druge strane i jebo. Kako je dobar, ovo pa. Evo je Beto! Znaš da je problem kraški? Bravo! Da, da je naš. Nijedno bi kraško. Ko na ovu tu? Prejdi sam! Da zadrži lopo. Da zadrži lopo. Idi, Kijan, kuki! Nemoj da se ne pošlaju. Uveo 11. Mali pas. Ovo je trči. Ovo je važno. Ba, visoko stopeno. Ma ne, ovo! O jebe ovo. Bravo, bravo, bre! Bravo, vrati malo primi! Opa! Sam, bre, si luk. Vidio, vidio.
Jebote, bo kak ta greši. Sami sebe ćemo pobediti. Sami sebe. Golman, golman. Imaš drugu, imaš drugu. Ajde, Fajo. Vidio sam. Dobro, dobro, dobro. Dobro, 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 dobro. Ajde, ima Adina. Pa ima dečko pomoda. Levo. Evo! Ovo je vrata dao 70. Idi pikno zatvori! To jebe, jebe, jebe! Evo, prijatelj! Nika me da prođe, mamo, jebe! Pazi, Pajo! Kome, bre, kome, bre! Ovo treba će šutirati na dobre, ej! Sad i napuja po nekome! Šutiraj na gol! Kome daješ ti u 5 metara? Dodaju se u 16, a i ne vidi gdje mu je igra. Kao, jebo vas! Idi, idi! Daj, pričemo još jedan. Bravo, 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 bravo. Ajde, vuci sad. Jes, joj. Ajde, kreni, ajde, ide, ide. Ajde, vuci loptu, bojite kurac za njega, be. Sumira vreme, formira se vreme. Da je kriv i zato izbacim. Jes, samo je naravno. Samo je naravno, verovatno je. Ne mogu da kažem. Ne mogu da kažem. Ja, tu je, došao je. Verice. Ludija vreme! Mogu li ovako da... Kaže, da je doktor Degelov stoji... Ima će ga napolje, bre! A? Je mi more pare. Sve ti kuće... Benji je ovo. Benji? Da, kad je Benji. A svi imaju učinio. I učini opet je. Da, i opet da. Koga god, pa ja sam piti za par ljudi ovako. Druga što ima. Tako, baci ga napolje, pička li mu materina bre. Sad je tvoja stvar. Kad je vratio autom da je bio dobro. Oče. Moramo ga dati. Evo sad nije ništa, kad uđe sad. Izađi na ovu stranu, brate. Izbate kako drži ruku. Vrati pištolj! Bravo! Pištolj vrat! Idi! Bravo! Bravo! Sutni ova! Goman jedan na jedan. Ne znam, vrati, jedino na 10 sedmica. Ili taj pištolj, vidim da ga svi vrličaju. Idi ovo! Brz, ne? Jel brz pišta? Da. Jel brz pišta? Jel brz pišta? Eme! Idi brzo još jednu tamo!
sedmice ruka sad normalno. Tako ga, ali čekaj na 16, 17. Ja vam u tri dana da izvedem. Idi na sto! Ajmo, Pajo! Sudi, ja vam prezakno! Sudi! Šut! Ne skače! Šećeš, Pop! Dobro, bravo! Ajde, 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 nazad! Ovo, ovo, ovo! Kosta, duga, kosta! Ovo je sin igra ovdje, ja? Ovo je sin koji ide. Ovo je Pajo! Ajmo više, ajmo više! Ajde, svi! Ajde, kosto! Dale, ostavi na centru! Pajo! Pajo! Svi u liniju, niko ne čeka izgledanje. Ajde, Pajo! Pazi, Pajo, Pajo, pazi, Pajo, Matrisa! Prci! Ide, Gale, ide, Gale! Rasika! Ide! Sudija kriv, sad smo mi krivi, tako uvijek. Baš je dobro. Koma! Idi, Pajo! Uđi, uđi! Pepi! Leđa! Pepi! Ajde, ajde! Svi stoji iza igrača. Trener izgubio tako.
Na igračice izgubili, šta trener? Bravo bre! Bravo! Jedi, nema ni bre! Još, još! Bravo! Bravo bre, bravo bre! Bravo bre! Svi moraju da overe pet golova. Kurac, da sam rekao, da je namesti, da je predao. Svoj košarkaš i ostali prvo. Da, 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 Bramban je izmešan, to je što radi se. Da, ne, ko, bilo ko. Sada, sada, nema kura, buj! Ajo, pusti, baj! Tu, tu, tu! Ide, javu! Hoće dati jedan ti 14 za loptu. Rekom. Gde ko prilazi na Morne, Mitro? Prilazi, svi stali u igre niži rang. Njiho 16 terata dobio. Vuci, vuci! Pička je mater, nej. Ne! Vido! Bravo! Bravo! Pa šutira se! Ovo je Viće, Pero! Ovo je Viće, Pero, Pero! Možda ni Viko, Pero, možda bi šutio. Tomo! Čaj! Ali istini se. Home team 5, away team 4.